Učešće na likovnim kolonijama za svakog slikara znači sticanje novih znanja i lično usavršavanje. Vremenom svako izgradi svoj stil i možda otkrije upravo to za čim je tragao u svom umetničkom radu. Hol Doma kulture u Vojki je prethodna 4 dana mirisao na boje, a majstori četkice i dleta radili su vredno, slušajući muziku, tražeći inspiraciju u njoj ili su neki već došli sa idejama dok su pojedinci bili poneseni seoskom atmosferom. Prelepo je ovde i Vojka sama po sebi ima jednu lepu notu neke topline i meni se jako dopada. Za ovaj drugi saziv šta ste odlučili da uradite? Pa uradit ću jednog Sremca koji je tako između danas i sutra, između noći i dan, između dobrog i lošeg, i kao i svi mi u jednom krugu začaranom. I još jednu ću raditi sliku. Biće isto motive iz Sreme, iz Vojvodine, ali biće likovi koji se prepliću i prave jednu priču. Koliko su ove likovne kolonije zaista korisne za jednog slikara, za njegov razvoj? Pa ja sam pokupila od svakog po nešto. Ono, gledam otprilike slike i, kao, i od svakog po neki deo, ne znam, način rada, pa neka tehnika, pa isprobavam. Pred tobom belo platno, nešto će nastati uskoro, je to prva slika ili... Ne, ovo je moja iza slika i radim dole neko oko, a ovo sam dobio zadatak od organizatora da radim lovcima tu kao pergolu. Plike sam u glavi, ima kad sam dolazio šta ću da radim, pošto sam nešto slično radio kući. U razmišljanju da svi imaju tu neku lutku, devojku koju sanjaju i javni slikari nekad i često je koristimo kao neku inspiraciju i da je ostvarimo, ali u ovoj slici sam pokušao da kažem da nikada ne može da se ta osoba naslika i uvek će biti nedoslikana i koliko god živjeli i koliko god osjećali, uvek će biti malo. Milica Kovačević iz Vojke je najmlađa učesnica ove likovne kolonije. Koliko ti je godina? 8. I reci mi, šta to slikaš? Suncokrete. Kako je na ovoj koloniji? Lepo. Na skupovima kao što je kolonija Cosmic Art Ljubiša Marić ne samo što se stvara, već se i druži i stiču novi prijatelji. Organizatori su se potrudili da gostima prikažu svoje mesto i sa umetnicima iz drugih oblasti pripremili programe tako da su zajedno uživali u poetskim večerima i nastupima Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove i učenika muzičke škole iz Vojke.